Draganu Ognjenoviću sa Salajke smetao je otpad koji su ljudi bacali baš preko puta njegove kuće. Zbog toga je pre 10 godina rešio da posao uzme u svoje ruke. Ja sam to onda polako počeo da sređujem, da navlačim zemlju, bacam travu, da sadim drveće. Tako malo po malo trudio sam se da ulepšam ovaj deo gde ja stanujem, da bude i meni i komšijama i svi koji prolaze i koji dolaze kod mene, da im bude prijatno i lepo. U početku su ga komšije čudno gledale. Govorili su mu da neće opstati rastinje, da će neko namjerno sklanjati ono što je postavio. Dragan je ćutao i bio uporan. Tako je drvaće naraslo, a posebno je zanimljivo voće jer ga deca beru i uživaju. Ja bih poručio, ako volite ovaj grad bez obzira i ako dođete da živite ovde, ako niste iz ovog grada, zavolećete ga i trudit ćete se da održavate, jer jedino tako možemo svi da budemo sretni i zadovoljni što će biti grad čistiji i lepši. Srećom, Dragan ipak nije sam, ima komšija koji hoće da pomognu. On se nada da će ih biti više, ne samo u njegovom kraju, već u celom gradu.